Dobar dan, dobrodošli u emisiju Pola sata Demostata. Moje ime je Marija Stojanović, a danas razgovaramo sa Vladicom Cvetkovićem, geologom, redovnim profesorom Rudarsko-geološkog fakulteta u Beogradu i redovnim članom Srpske akademije nauka i umetnosti. Gospodine Cvetkoviću, hvala vam što govorite za Demostat. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama. Vaš lični stav koji je nedavno objavljen u listu Danas pod naslovom Kako je borba protiv Rio Tinta prerasla u antirudarsku histeriju i jeftin populizam izazvao je brojne reakcije, što stručne javnosti, što običnih građana. A neki koji se ne slažu sa tvrdnjama koje ste izneli u svom tekstu čak su otišli dotle da vas nazovu Rio Tinto lobistom. Pa kako vi komentarišete takve reakcije? Da li je to za vas bilo očekivano ili ste iznenađeni? I možete li u kratkim crtama da nam objasnite šta je suština te antirudarske histerije i tog jeftinog, kako ga zovete, ekopopulizma koji pominjete? Da. Taj moj tekst je imao nameru da pokaže kako se na protivljenju jednom projektu rudarskom krenulo u histeriju koja ne može da se kontroliše. I te reakcije na tekst, bilo one na portalu, bilo ih 100 komentara, uglavnom negativnih, i nekih mojih kolega iz akademske zajednice. Ja sam posle napisao odgovor na sve njih objedinjen zbog toga što su imali zajednički imenitelj, a to je da je tema promašena. Niko nije sa mnom ušao u polemiku da li rudarske histerije ima, možda je neko konstatovao da ekopopulizma ima, ali to nije bilo dovoljno za polemiku zato što je izvučeno, znači moji stavovi su redukovani samo na jedno, a to je na tobožnju, tu moju podršku jednom projektu koji se zove Jadar i Rio Tinto. To naravno nije tačno jer ja ni u tom tekstu, a ni u jednom drugom mom nastupu ranijem nisam izneo ni jedan pravi podatak o tom projektu, zato što je vrlo jednostavan razlog. Ja ne znam te podatke, ja nisam radio na projektu, ni na jednom njegovom malom delu. To što sam geolog možda me samo osposobljava da nešto bolje razumem, ali nisam se, verujte, ni trudio da uđem u sve detalje projekta. Nego sam video da ta antirudarska histerija nastaje na tom temelju i počeo protiv nje da se borim, a ne da ulazim u projekat da njega branim. To kako su meni oni odgovorili pokazuje da je moj tekst tačan. To je meni pokazalo, ja pričam sada isključivo svoja mišljenja. Zato sam tako i odgovor koncipirao, a to je da su dokazali da je antihisterija, da moraju da nekako razmisle o toj svojoj odgovornosti, jer je opasno da se jednom sektoru tako podmeću klipovi, a s druge strane protivljenje jednom projektu, traženje da on bude transparentan, tu protiv toga niko pametan ne bi mogao da ima ništa protiv. Tako da, za ovo prvo da podvučemo crtu, meni je jasno kojim mehanizmom se desila ta antirudarska histerija. To je zbog toga što se narativ protiv Rio Tinta, koji je u mnogo čemu ispravan, iskoristio za skupljanje jeftinih poena, zato što to narod želi i na kraju smo došli do toga da je jedna grupa koja je bila politički prilično obećavajuća počela da formuliše svoje političke zahteve na temelju ispitivanja javnog mnjenja. Pa se ja onda pitam kako ćemo ići u bilo kakvo prosvetiteljstvo ako pitamo narod šta on želi i zatim formulišemo našu političku agendu. Završit ću za ovaj početak potvrda da je to nije samo da sam u pravu u tom tekstu, nije samo došla od negativnih komentara, već i od pozitivnih, od mnogih ljudi od kojih sam i očekivao da tako misle. Došla je, ne bih nabrajao sad, ali bih pomenuo profesore sa grupe za antropologiju Filozofskog fakulteta. Oni su objavili radove, oni su mene obavestili da ono o čemu ja pričam intuitivno i iz svog sopstvenog uvida, da su oni radili istraživanja i pokazali na koji način se ekopopulizam razvija i da je to jedna logična forma razvoja, da to nije naša izmišljotina, da je kod nas, znate, sve probleme koje mi imamo i postoje na zapadu, ali mi ih brutalizujemo, ih uvek uradimo još malo, još odemo dalje od tome. Tako da su oni na 2 studijama slučaja. Jedan je zaista bio Rio Tinto, drugi je bio Pljevlja, termoelektrane Pljevlja, pokazali
kako je pogubna ta jedna histerija, jedna isključivost, i od njih sam saznao nove termine, poput ekonativizma, što sam ja inače do tada zvao domorodačka zelena agenda, i apropriacija ekološke agende, a to je da vi praktično, to se vidi, to je opasna stvar, znači zbog toga ja ne ulazim ni u kakve duele u medijima, zato što ne mogu ja da ni sa kim razgovaram ako je on uzeo prethodno tapiju na mleko i ostale stvari i livadu, a ja ću da branim rudarska okna. Pa, mislim, ne možemo tako razgovarati. Zato ja pišem o tom, eventualno ovako mogu da iznesem, pa neka se drugi pobune, ali hoću da kažem, problem redukovanja čitave agende ekološke, koja je nekada bila zelena agenda vezana za ljudska prava, za prava svih manjina, za neke druge stvari koje su, baš bih rekao, prosvetiteljske za ceo narod. Ne, to je sada, polako svi zeleni to odbacuju, a ostavljaju onaj deo narativa koji se lakše lepi za nacionalizam i lakše uzima oružje koje se zove populizam. Jer bez toga to teško. Ne možete vi graditi populizam na LGBT pravima, nego možete na našim šumama, našim rekama, našim i tako dalje. Zbog to je ono što sam ja vidio. I mislio sam da je izrazito neodgovorno ako se neko, pogotovo oni koji znaju i koji su iz akademskog sektora, neodgovorno upuštaju. To ja ne govorim da rade namerno, a ne bih komentarisao ove ostale stvari gde su me odmah prozvali lobistom, gde zaista nema ni jednog jedinog argumenta, osim što je moj narativ, moja intonacija potpuno drugačija od njihove. Ali ne mogu, vi ste pomenuli kako je naslovljen taj tekst, ali dobro znate, pogotovo za taj list, da urednik određuje naslov. Ja ne bih stavio Rio Tinto nikad u naslov, ali on verovatno ima razloga zašto je to uradio. Hvala vam. A mnogo se danas pominje, a čini se premalo zna o pojam ekološki održivo rudarstvo, odnosno zeleno rudarstvo. Pa možete li nama, laicima, da objasnite taj termin? Šta to konkretno podrazumeva? Ne mogu, ja mogu da vam kažem samo moje mišljenje. Zašto? Zato što pojmovi, vi znate, oni žive i ja se i ne bavim društveno-komunističkim naukama, neko bi mogao da mi kaže tačno ko je kad iskoristio taj pojam i u kojim svim konotacijama se on koristi. Ali sad imamo slučaj da se on koristi na taj način da se kaže ne postoji zeleno rudarstvo, zeleni su samo pašnjaci. Eto, vidite, to je jedan od primera tog takvog jednog podilaženja javnom mnjenju, da sad njega će vrlo dobro da razume neko ako on tako kaže. A ja postavljam pitanje, zgrada isto mora da taj pašnjak nekako promeni, ako je izgraditi bilo šta drugo. Zeleno rudarstvo je pojam koji je naravno smišljen da bi se pokazalo da rudarstvo može da se radi u skladu sa zahtevima životne sredine koji nisu iz 18. nisu ni iz 19. ni 20. nego iz 21. veka. Logično je da nije isto ni u kojoj zemlji se radi i ne znam, ali vi znate da se to menja, pa u Engleskoj su radila deca od 5-6 godina. Da, imamo ono Sinovi ljubavnici, roman. To su te katastrofe, ali se stvari naravno menjaju i idu na bolje i taj termin je jednostavno izmišljen da bi se pokazalo da u toj analizi dobiti i gubitak mora postoji, dobit mora da bude veća. Ako toga nema rudarstva i šta imamo da pričamo? Ne treba nikakvo patetisanje i nikakve srceparajuće priče o rađevini Srbiji, zapadnoj Srbiji, mleku, litijumu i tako dalje. Ne, da uradite ako ste sposobni tu analizu dobiti i ovoga što morate da žrtvujete. Sad, ja sam vodio panele, ja imam jedan panel koji sam vodio, na koji sam prilično ponosan, to je bilo 21. godine, na kojem su učestvovali vrlo konfrontirane osobe i iz akademije, i sa univerziteta, iz Rio Tinta, iz ministarstva. I ja kažem, na što sam ponosan, na pacifikaciju koju sam uspeo za 2,5 sata, ali ni taj panel nije odgovorio na pitanje koje sam tada isto postavio sa neutralne pozicije onoga koji vodi panel.
postoji li prihvatljivo narušavanje životne sredine. Konkretno za taj projekat, pošto sad pričalo o tome, naravno. I ja sam došao bio da saznam i odmah sam i rekao, meni treba isto da znam. Ne, to je pitanje ignorisano. Rio Tinto je verovatno bio raspoložen, ti koji su ga predstavili, da o tome govori i da kaže, naravno, mi ćemo se strujiti, bit će sve bolje nego što je bilo. To je sve izazivalo samo podsmešljive komentare, ali oni koji su zagovarali zaštitu životne sredine, što je normalno, prvo pitanje, i za mene je to prvo pitanje, ako nisu u stanju da to odgovore, o čemu razgovaramo? Znači, tamo ne može da se sačuva svako drvo. Iako neko misli da je zeleno rudarstvo da se sačuva svako drvo. Dobro, možda i jeste. Ja ne znam, postoje neke. Vrsta, postoje neke gde se vrati zaista u stanje možda bolje nego što je bilo. Ali ne bih ja o tome pričao. Ja bih pričao nešto što je realnije za našu stvar. Mi nikad nismo imali nikakvo zeleno rudarstvo kad smo ga sami radili. Hajde da vidimo jesmo li u stanju da izmerimo hoće li nam od toga biti veće koristi ili ne. I to prvenstveno lokalna samouprava. Ne onako kako je Bor gradio Jugoslaviju i Srbiju, nego onako kako bi Rađevina trebalo da ima. Sad ponovo me uvlači da pričam samo o tom projektu, a zaista pričam u jednoj opštoj konotaciji. Ovo što govorim za njega važi za bilo koji drugi. A tu dolazimo do glavne stvari. Mi smo onemogućili bilo kakvu priču o bilo kakvom novom projektu. Stari se rade, to je zato što naravno jedna ekodivljaštvo, ono nema nikakav sistem, ono radi onako gde se skupljaju poeni, udri po projektu koji ko zna kada će da zaživi, da mu se otvore sad vrata, ili recimo još besmislenije protivljenje u Levču i u Šumadiji protiv litijuma i bora, to je takva besmislica, gde se rade geološka istraživanja i gde u najboljem slučaju, i to za one koji žele eksploataciju, bi možda bilo rudnika za 10 do 15 godina. A inače, nema šanse, to su samo istraživanja. Ne možete uopšte otvoriti raspravu o tome, jer je ona odmah ugušena. A rekoh, da se vratim samo na to, na stara rudarstva, s jedne strane, velika, ogromna priča oko 2000 hektara u Rađevini, 60.000 hektara vam je Kolubara. Pričamo o uglju koji zagađuje vazduh, ne samo toj okolini, nego pola Srbije ima zbog toga drugačiji vazduh, s tim što sad ja ne navlačim bes na Kolubaru. Pitanje je samo, možemo li mi da se ogrejemo bez tog uglja ili ne. Znači, stvar je u tome što rasprava, ako se vodi, ona mora da se vodi u nijansama, na nivoima, u slojevima. Ako počnete sa time što ću ja da presudim da treba da se radi litijum i bor i jadar uopšte, ili neće me niko slušati, odmah ću biti lobista, presudit će oni, to nije razgovor. I tu nikad nećemo ništa napraviti. Zašto sam ja od početka u svojoj priči na strani rudarstva? Jedan razlog je zbog toga što su oponenti toliko nesposobni za razgovor da me to iritira, pa onda nemam koju stranu da uzmem. S druge strane, što znam da je industrijski razvoj, uopšte privredni razvoj, to ne znam i ja, sam čuo od ekonomista, da ne možete to uraditi sa nisko profitnim granama, nego morate s nečim što jeste ozbiljnija stvar. I što znam da ležište tolike veličine sa kritičnom sirovinom kakav je litijum ne može da ostane pod zemljom. To ne govori, to je jednostavno jedna logična stvar. Naše je da odlučimo ko će to da radi i pod kojim uslovima. Za to da odlučimo isto treba da se razgovara. A to je već potpuno legitimno pitanje. Ako nam se zaista isplati da čekamo da neko bolje vreme, nešto, kad ćemo mi osvojiti tehnologiju, koju ja to vreme ne vidim, ili u tom čekanju da bude vadi ga kako znamo i umemo i ko zna i kako ume, ja ne vidim da je to dobra alternativa. Jasno. Hvala vam. A kakav je prema vašem znanju i informacijama
život ljudi u neposrednoj blizini rudnika. Recimo, ljudi koji nastanjuju područja koje su na nekoliko kilometara od rudnika. Da. I u Srbiji i neki svetski primjeri. A to pitanje je u raznoj formi ponavljam, a suštinski mu je odgovor takav, vi morate razmišljati koje alternative imate, a koje ne, koje postoje. Kako mogu ja da govorim pozitivno o životu pored rudnika? I da li bih ja volao da živim pored rudnika? Rudnika uglja, ne daj Bože. Rudnika gde je odlagalište veliko. Posetio sam mnoga mesta, to nije mesto na kom je dobro živeti. A razgovor o tome, ja bih prvi učestvovao u razgovoru o tome, da se prvo reše ljudi po areolima. Oni kojima, to govorim sada za bilo koji rudarski projekat. Mi tako to nismo radili ranije. Neko je prošao dobro, stigao je do toga da mu se imanje otkupi, otišao je, pomerio se i tako dalje. Neko je ostao tu, kome imanje nije bilo interesa kompaniji da kupi, ostao je tu i živeo veoma loše. To vidimo danas u klasičnim rudarskim krajevima kao što je istočna Srbija. Verovatno ima ljudi koji su izrazito obespravljeni tome kako su prisiljeni da žive pored rudnika i ja za to nemam ništa, osim da kažem da bi to trebalo sve rešiti kako je moguće bolje. Prvenstveno bih to rešio novcem od tog rudnika, ali to se radilo proizvoljno i nedovoljno ni pravedno, ni ispravno od kad rudarstvo postoje u Srbiji. U određenim slučajevima, ne kažem da nije bilo i dobrih rešenja i tako dalje. Ali ja o tome ne mogu ništa bitno pozitivno da kažem, osim što bih rekao da to zeleno rudarstvo, kad se vratim na taj pojam, ako zaista postoje, ono bi moralo da uključi što manji broj tih koji su u krajnje lošoj poziciji kada taj rudnik počne da operiše i tako dalje. Osnovni element tog razgovora o kojem ja još uvek sanjam, ovde ne postoji, jeste to da ja mislim da je danas došlo vreme da mi kompanijama, bilo kojim i našim i stranim, koje bi rudarile ovde, kažemo da je prošlo vreme tog profita, ne samo iz 19. veka, nego i iz početka 21. Znači možda i ono s početka milenijuma, to je sad, tome je kraj. Ako vam se isplati da radite s manjim profitom, radite, ako ne, ne. Jer mi ne možemo da drugačije dozvolimo to. Znači da se uvaži ta ljudska i ekološka dimenzija. Da, i koliko ona košta, toliko da se podnese. Ako im je profit 50% manji, Bože moj, ako nemaju računicu, nemamo je ni mi i to je to račun. Sve vreme govorimo o računici. Ali ne mogu ja da dođem tako spreman da pročitam dva pamfleta, jedna i druga, i da izađem sa time ovo ne treba ili ovo treba. To je toliko neodgovorno, jer da se razumemo jednu stvar, ja sam geolog, ali ja ovde nastupam kao građanin, više kao građanin i ovo što vam govorim, to je ono kako bih razmišljao da se bavim bilo kojom drugom oblašću, a ne geologijom. A kao stručnjak još uvek nisam pričao, ali znam ko to zna, koga bih pitao. Hvala vam. A vi ste se i dotakli ove teme u prethodnim odgovorima, ali eto, prosto da sumiramo, rudarstvo ima viševekovnu tradiciju u Srbiji, pa možete li da napravite poređenje između rudarstva iz 20. veka i ovog novog rudarstva 21. veka i da li je to rudarstvo iz prethodnog veka, da ne kažemo prethodnih vekova, bilo praćeno i poštovanjem ekoloških standarda? Ono ranije? Da. Uvek ste vi imali zahteve vezane za životnu sredinu, ali su oni bili vrlo slabo kontrolisani, bili su niski kao zahtevi, tako da ja ne znam direktne podatke, ja se nisam bavio istorijom rudarstva, ali mi je sasvim logično da razumem da je svaki investitor koji je negde radio gledao da minimalno troši na to i koliko je god moguće da to nekako zaobiđe. Vi u svim krajevima Srbije imate ostatke rudarstva još iz antike, pa čak i ti antički ostavili su neke ekološke posledice. To je zanimljivo, mi smo imali neka istraživanja, u nekima sam i ja učestvovao
zato što su bila specifično mineraloško i pokazali da u okolini rudnika imate antička odlagališta šljake koje komuniciraju sa vodom i zbog toga imate teške metale u toj vodi. Logično je da je nasleđe ovoga što se zove zelena politika, u onom pozitivnom smislu, sad ne pričamo o ekopopulizmu, takvo da ni jedna industrija se više ne radi pod istim uslovima kao, pa ni rudarstvo. Sad je tu stvar kontrole i sad je stvar i toga na čemu su takođe, to je takođe jedan konj koga su uzjahali ekopopulisti, a to je naša činjenica da mi živimo u državi u koju nemamo poverenja. I to, ko bi to mogao da ospori? Mi ne znamo koliko im košta spomenik, a sad ćemo da im verujemo da će da kontrolišu jednu firmu, veliku kompaniju. To je sve tačno. Međutim, to za mene nije opravdanje da uzmem isti taj populizam koji oni uzimaju i da ga koristim i mlatim njime okolo, kao da neselektivno. Tako da, standardi jesu sad visoki i na sceni jeste ovo što sam ja rekao da bismo mi sad morali da izgovorimo o tim kompanijama. Njima su to na zapadu već izgovorili. Nema tih profita više. Naše je da to isto kažemo ovde. Da ponovimo, znači, dobre prakse. A mi u stvari, iz straha da ne prođemo kao Burkina Faso i ovo, mi se domorodački ponašamo. Mi kažemo, ne možete više da radite ovde, mi nismo Afrika, sad ćemo da vas kuvamo i da vas pojedemo. Ne može, nego čekajte, ajde da pokažemo tu jednu sposobnost da mi možemo da vas kontrolišemo. A znate šta, imamo loše primere smo mi uradili. Svuda gde odete naći ćete neka odlagališta, sam pričao o antičkim, tu nemamo krivce, daleko su, ali imamo krivce u samom tom kraju gde se planira Jadar, u Jadru imate odlagališta u Stolicama koje izrazito imaju negativan utjecaj na životnu sredinu. Tako da, ali za mene to otvara drugi poligon razgovora. Otvara me pitanje šta ako bi ta lokalna samouprava došla do toliko sredstava koje ne može da dođe drugačije. Poljoprivreda neće da je to da. Ljudi se iseljavaju iz tih krajeva. Pa da reši one stare ekoprobleme. To nije isključeno, apsolutno. Vi ste u svojim tekstovima pominjali i probleme sa kojima se vaše kolege geolozi suočavaju prilikom rada na terenu. Pa možete li da nam ilustrujete kakvi su to problemi, neke primere da date? Ja sam čuo nekoliko primera od mojih kolega, ali njih ne bih skroz navodio zato što su to pojedinačni slučajevi i ja ne želim njih da nekako ekstrapoliram na sve i da kažem da je to sad apsolutno cen, jer neki su se ljudi javili i rekli evo ja nemam nikakav problem, idem isto kao i ranije. Ko misli da može da negira ovu jednu omrazu rudarstva i geologije, javnu omrazu, to mislim da nije logično negirati, ali da je sad, ja nju potkrepljujem s tim slučajevima, mislim ne želimo razbijene glave i to, zar mi to želimo. Geolozi su vrlo često ranije dočekivani stvarno onako domaćinski, ljudi su bili izrazito prijatni. Možda sam ja tu malo i zbog par slučajeva o kojima sam čuo pojačao taj ton da se to dešava, ali zaista imam i nešto iz prve ruke gde god biste recimo pokušali da popričate o nekim istraživanjima koji nisu čak ni usmerena ni na istraživanje mineralnih sirovina, ni na nešto što je neka eksploatacija u dalekoj budućnosti, svako iz lokalne samouprave prvo bi rekao, ne može to posle izbora, samo da ne bude sada, jer narod će mi se uzbuniti i bit će ozbiljnih problema. Znači, ja ne želim taj trend uopšte i ne želim da se dogodi ništa što bismo mi doživljavali kao naslov u novinama. Jasno. Pomenuli ste već da ni sami ne znate dovoljno, odnosno da nedovoljno znate o projektu Rio Tinto u dolini Jadra. Pa šta vi mislite o dezinformacijama koje od početka prate taj projekat i o prosto strategiji komunikacije tog projekta u javnosti? Pazite, tu ima prva stvar koja ide na račun isključivo kompanije, to je
to što ste pomenuli poslednja strategija komunikacije, oni nisu imali i oni su napravili neke početne greške u toj netransparentnosti po inerciji, pošto je to velika firma, oni nisu shvatili posebnost ovog našeg javnog prostora i oni su ovde nastupali kao i na nekim drugim mestima i tu je došlo do grešaka nekih propusta koji su oni sami uradili i svesni su ih i šta ja znam i sad snose delom posledice. Međutim, ovo bih snašao i da je bilo bolje i da su bili mnogo transparentniji. Znači mislite da je bilo neizbežno prosto? Bilo je neizbežno zato što je to bio, to je društveni proces se dogodio ovde. On da nije bilo Rio Tinta, on bi našao drugi oblik. Verovatno bi se uhvatio za pitanje životne sredine obavezno, a da li bi to bila industrija rudarstva ili nešto drugo, ima i drugih rudarskih projekata, verovatno bi. Ali ovo je bilo tako skockano za taj društveni proces. Jer vi ste imali do tada Vučićevu vlast koja je manipulisala narodnim strahom vrlo jasno i sve poluge tog straha su već bile preuzete od njegove strane. Znači imate susede koji nas plaše, ja ću vas odbraniti od njih, imate pandemiju, ja ću vas izlečiti, evo ja donosim aspiratore, hrana, ako mislite na glad, ja ću vas nahraniti. Sve je to bilo ništa, alternativa Vučiću nije mogla da preuzme, a da on to već nije uzeo. Dok se nije pojavilo ovo. Kad se to pojavilo, onda je njemu bilo kasno da tu preuzme, onda se on povukao i to su prve pobede političke protiv njega. To je nesporno. Sad je to za mene, kad ja to posmatram, prekomerno korišćenje sile zato što postaje društveno nekorisno, društveno štetno. Jer ako vi iz otpora jednom projektu dođete do potpuno bezumne agende da tražite zabranu bora i litijuma, istraživanja bora i litijuma u čitavoj Srbiji. To tako što prvo pitate spinovano javno mnjenje, uplašeni neuki narod, da li mu se sviđa litijum? Litijum ništa, ali to bar mogu da kažem iz prve ruke, ništa nije toksičniji niti problematičniji više od drugih metala koji se eksploatišu. Čak imate mnogo opasnije metale koji mogu da zagade i da imaju veliki problem, da naprave veliki problem za životnu sredinu. To nema veze, to javno mnjenje, ona nema veze, ne može ono da nijansira te stvari. Javno mnjenje naše je uplašeno litijumom i borom i ja sam se s time sprdao kad sam u jednom tekstu rekao, pa na tom listiću moglo da piše jeste li za protiv istraživanja litijuma, bora i Majdanpeka. Da, oni ne bi napravili razliku. Ne bi napravili razliku, zaokružili bi zato što jednostavno ne znaju ljudi to, niti je to njihov posao. Pa kako bi izgledala neka anketa o vakcinaciji da ste pustili Nestorovića na javna glasila ili bilo gde, da malo samo nekontrolisanije uzbuni narod i onda je pitate kako, da li da se vakcinišemo ili ne i tako gradite narativ. Taj ideal. Tu je bilo ono sa čim više nisam mogao da se... I tu sam bio naravno malo ljuti na moje kolege iz akademske zajednice koji to nisu prepoznali. Nisu se ogradili od toga. Čak i da su ostali apsolutno protiv projekta konkretnog, to mi ništa ne smeta, samo su morali da se ograde od ovoga. Dakle, skup u akademiji koji je kolega, mladi gospodin Savo Manojlović, koga sam ja bio upoznao i stvarno imao nade u njega i posle me je razočarao u tome, nije bitno, ali on kaže, evo akademija je rekla da je šta, dalje on priča svoje. Litijum i bor u čitavoj Srbiji, to nema nikakve veze. Znači u akademiji je održan skup koji se zove Šta znamo o projektu Jadar. Konstatovano je da ne znamo dovoljno o projektu Jadar, tačka. Pritom, da se vratim, nije kriv Savo Manojlović, on se bavi politikom, puca na visoko, nego oni koji su učestvovali u tom skupu da kažu, izvinite, sve što se kaže preko konstatacije da je projekat Jadar netransparentan i da ne može da se ide u eksploataciju dok se ne sazna više o njemu, nemojte da ga koristite za bilo šta drugo. Ne mogu ništa tome da dodam, ni zapetu, ništa. To je onako kako je trebalo bude. Ne, niko ništa o tome nije govorio, nego se priča o nekoj drugoj temi, a to je ko je sakrio preko 30.000 potpisa, što je posebna priča. Ali ja se vraćam na onu koja je bitna za čitavu antirudarsku histeriju.
Dakle, učešće tih ljudi u antirudarskoj histeriji je merljivo, vidljivo i za mene nesumnjivo i to je njihov deo odgovornosti. A ja ne vidim gde bih ja imao odgovornost jer nijedan podatak o ovom projektu nisam izneo koji bi im na neki način pomogao. Osim što im pomaže moja prorudarska retorika. Šta ću? Ja ne mogu protiv toga. A kako komentarišete činjenicu da nije obelodanjen na studije uticaja projekta Rio Tinto u dolini Jadra na životnu sredinu? Pa kao opštu sramotu. Kako da komentariš? Za mene bi skup u akademiji imao smisla da su rekli šta znamo o projektu Jadar, pustili sve koji su o njemu radili da pričaju, konstatovali jednom rečenicom ne znamo dovoljno po našoj proceni i čekamo studiju. Ne. Vi ste odmah došli do antiprojektne retorike koja je isključivala bilo kakvu potrebu sa ovim. Ne treba nam studija izvodljivosti. A prema vašim informacijama, gde se u Evropi litijum već eksploatiše i da li su ti projekti praćeni studijem uticaja na životnu sredinu? Apsolutno ne postoji nigde zakon o geologiji i rudarstvu u bilo kojoj zemlji da to nije jedna od najvažnijih stavki da bi se prešlo iz projekta istraživanja, iz projektne faze istraživanja u fazu eksploatacije. Bez toga ne možete da uradite. I tu mi ne razlikujemo od drugih. Jedino što postoji nekoliko projekata koji su u odmakloj fazi, u naprednijoj fazi nego što je ovaj, u Evropi, Barroso u Portugalu, u Nemačkoj je projekat, oni su na nivou, recimo, studiju izvodljivosti, negde i već je dobijena dozvola za eksploataciju, tako da i tu su te poluinformacije, znate, kada vi, to je još jedan razlog zbog čega ja ne učestvujem u tim direktnim razgovorima. Kada vi razgovarate s nekim koji zastrašuje, a vi želite da smirite, vi ste apsolutno hendikepirani. Ono što on govori, bez obzira koliko je tačno ima učinak, ono što vi govorite, bez obzira koliko može da bude tačno, nema taj učinak. I kasnije, recimo, kasnija popravka, u smislu da vi kasnije kažete, čekajte, pa on je zastrašivanje bazirano na nekim potpuno netačnim stvarima. Kao što ste mogli da čujete da je od rudarstva odustaju sve zemlje, one žele samo da kopaju kod nas, a mi da budemo kolonija. To su sve problematični stavovi, ali ko ima strpljenja da razgovara sa mnom kada je strah već raširen, nego ko će sluša lobistu? Mi ćemo budemo kolonija. Pa dobro, ajde barem da popričamo pre nego što postanemo kolonija, ne možemo za jedan dan, a za jedan dan možemo puno da razgovaramo. Pa da pitamo ovako, kako mislite da zemlja, bez obzira koliko razvijena, neće da vadi svoj litijum, nego želi da bude zavisna sirovinski? Pa gde to ima, ko vas je to naučio? Evo, upravo ste dali odličnu uvertiru za naredno pitanje, to je kako gledate na mogućnost zaokruživanja procesa u Srbiji, dakle da ruda litijuma ne bude spremana za izvoz, već da se prerađuje kod nas i da bude praćena otvaranjem fabrike za proizvodnju litijumskih baterija i eventualno električnih automobila, pošto znamo da bi to bilo u skladu i sa takozvanom zelenom tranzicijom, a u skladu i sa predlogom zakona Evropske unije o kritičnim sirovinama. I taj zakon, kao što znamo, je pre svega namenjen smanjenju uticaja, smanjenju uvoza sirovina iz država poput Kine. Da. I znači da taj, izvinjavam se samo, još jedno pojašnjenje, i da taj zaokruženi proces u Srbiji bude na jednom području, dakle da ne bude raštrkano, da se ruda iskopava u jednom delu države, a da se potom prerađuje u drugom, već na nekom manjem području, da to bude sve locirano. Ovo što vi pitate, odnosno što ste opisali, predstavlja možda idealni scenario za bilo koji rudarski projekat u Srbiji u neko dogledno vreme. Sad je pitanje koliko mi imamo uslove da se to tako ostvari. Neću uopšte da pričam o tom projektu, bilo kom. U onome što sam do sada govorio, proračunu koristi i štete.
tu ulazi sve, celokupan taj scenario aktivnosti koje bi se desile na prostoru. Ako je ruda takva da postoji ozbiljna šansa za preradu na tom mestu, pa to nam je naravno bolje nego da se ona samo iznosi napolje, jer su to i nova radna mesta i tako dalje. Opet, ta industrija ima svoje ekološke probleme, njih mora da reši. Ali, gde to može da se kaže, recimo, tog scenarija nema za ovaj projekat na tako onako lagan način, ja ću pogledam 3-4 teksta ili bilo čega, ući ću tako za jedno popodne. Znate, i za jedno popodne ću doneti odluku. Ne, o tome mora konstantno da se razgovara, da se uradi procena uticaja i tako dalje, da se osluškuje kakvo je stanje na tržištu, ali da taj razgovor sledi neka logika. Znate, ja sam na tom skupu u akademiji čuo neke totalno kontradiktorne stvari za koje ne moram da budem stručan, a da vidim tu kontradiktornost. Znači, istovremeno ste imali tezu koja kaže litijum će vrlo brzo prestati da bude kurentan, mi ćemo da tu tamo nešto raskopamo i ostaće, a litijumu će pasti cena, oni će samo da se sklone. I da će ga zameniti natrijum u baterijama. Mislim, pazite, ni time se ne bavim. Kako ja mogu da ne verujem nekom ako ima neke procene takve. Znači, moram ga saslušati. S druge strane, ja mislim da čak je to moglo bude u istom predavanju. Da je čovek rekao kako mogu da budu takvi scenariji da litijumu skoči cena 3 puta za, recimo, narednih 5 do 10 godina, a da mi budemo ugovorima stegnuti tako da ne možemo ništa da povećamo, da ćemo samo uzimati rudnu rentu, a onda će firma da se obogati. Ja samo kažem, nemojte mi barem u jednom predavanju govoriti takve kontradiktornosti, pomirite te stavove. Ja ne kažem da nema neku verovatnoću i jedno i drugo, ali ne može ovako da se i jedno i drugo iskoristi kao antirudarska priča. Mislim, prosto mi se to kosi s logikom. Nama treba razgovor bez prethodne odredbe na čijoj sam strani i šta želim dokle taj razgovor da dovede. Znate, ima još jedna stvar na koju bi se osvrnuo, a to je neka jadikovka o toj rudnoj renti i o tome kako ćemo mi da za male pare, znači u nekoj opciji da rudnika bude, mi ćemo spasti na rudnu rentu, na eventualno ta radna mesta, na to što će aktivnost tu da poveća naš bruto društveni proizvod, sve je to ništa za ono šta će dobiti kompanija, jer je to... To je ista priča koja se priča i za Kineze, za Zijin u Boru. I ja se tu sad vraćam na ono što sam pomenuo kad ste rekli kako je živjeti pored rudnika i tako dalje. Vi morate da razmišljate o alternativama. Ako vam je alternativa stvarno da rudno ležište ostane u zemlji, tu vam niko ništa ne može. Živite na livadi i držite to najveće ležište strateške sirovine i nemojte ga nikad vaditi. I to je sve u redu, ali nema kuknjave. Nema kuknjave kad paradajz nema ko da kupi i vi ne možete od toga da živite. Znači, o alternativi se razmišlja. Rudna renta je potpuno u skladu sa rudnim rentama u drugom regionu. I ja bih bio vrlo nesrećan da bilo koja ruda se vadi samo za rudnu rentu. Ako bismo mi bili u stanju da od početka, od geoloških istraživanja, otkrivanja ležišta, bušenja kilometarskih bušotina da bi se znalo gde je i koliko ga ima, rađenje svih živih pilot projekata koji su potrebni, izgradnja rudnika i njegova eksploatacija. Znači, mi to nismo u stanju da radimo za bilo koje kompleksnije projekte. Možemo mi eksploatišemo ugalj, nije problem, ali već smo na bakru pali. Bakar je bio na samrti. Jer smo mi uradili tehnološki neke stvari koje ekonomski nismo mogli da zalaufamo posle. Ja sam čuo neke ljude koji su bili uključeni u to da su hteli da kupe taj deo. Međutim, bez kineskog biznisa koji kaže sipam prvo keš i ne razmišljam o profitu dok se stvar ne zalaufa, za koju ja ne kažem da je ekološki ispravna, da se razumemo. Uvek kažem, gledajte alternativu. Pitanje rudne rente i naše kukumavkanje za to
ne treba da se posmatra sa stanovišta nebeske nepravde nad Srbima, nego nad time da li mi imamo nešto bolje. Ista je stvar sa zemljom jeftine radne snage. Znate, isto mislim kada čujem to. Ja ne kažem da nemam empatiju prema ljudima koji rade u pelenama u nekim firmama. Ali nemam mnogo vere da smo imali puno bolje alternative. Mi imamo 6% ljudi koji nisu završili osnovnu školu, a 22% sa njima koji su ili nisu završili osnovnu školu ili samo imaju osnovnu školu, nemaju zanimanje. 22% ljudi nema školovanja koje mu daje bilo kakvo zanimanje. Imamo univerzitet koji se ponaša šibicarski jer samo juri bilo kakvog studenta i srednje škole koje imaju duplo manje gimnazija nego u Evropi, što znači nemaju uopšte potencijal za univerzitet. I tako unazad 20 godina. Pa šta hoćete, da budete zemlja skupe radne snage? Pa dobro, želite. Da, ali jedno je želja, druga mogućnost. Ne može. Svakako. Naše poslednje pitanje glasi: kako komentarišete nalaz iz istraživanja Demostata rađenog ove godine, po kome građani najviše veruju naučnicima? Dok su na prvom mestu su naučnici, oko 34% ispitanika reklo da najviše veruje naučnicima, dok su političari na poslednjem mestu. Da li vam to daje nadu da će i ova antirudarska histerija o kojoj smo govorili sve vreme biti na neki način utišana i da će u ovoj državi doći do onoga na čemu od početka razgovora insistirate, to je jedna transparentna, argumentovana rasprava o vrućim temama, uključujući litijum i druga pitanja iz rudarstva i opšte industrije? Ne daje mi nadu. Ne daje mi, reći ću vam odmah zašto. Ne znam, znači, metodologiju kako ste radili, ali verujem da ne bih pogrešio ako bi dodao na rezultat da veruju najviše naučnicima koji govore ono što oni žele da čuju. Znači, imate naučnike koji govore ono što javnom mnjenju prija. I bez problema mogu da potpišem da narod njima može da veruje, ali da to nema nikakav uticaj na to da će taj narod biti bolji sutra. To mogu da se vratim i na sam početak, vidi se po ovim komentarima koliko je bilo ljudi koji su tako iskoristili tu prečicu da iz moje kompleksne analize ne izvuku ništa o čemu se valja polemisati, nego samo to da li sam nečiji lobista, zašto baš u ovom trenutku, kako ja to, Vučić možda mi da orden i tako dalje. I na isti način urade to i moje kolege koji, pretpostavimo, onda predstavljaju delu nauke kojoj se veruje od strane našeg naroda. Ne bih ja u to polagao mnogo nade. Na potpuno identičan način kako su uradili to sa mojim tekstom ovom, uradili su i sa prethodnim tekstovima u kojima sam pisao, recimo, o tome da moramo da se suočimo sa našim ratnim zločinima, jer je to naš interes, jer ne možemo izbegavati zato što za to dolaze posledice i to našim nekima koji dolaze posle nas, ali u našem narodu. To bi imalo neke analitičke stvari, uglavnom izvučeno je samo da ja mislim da su Srbi genocidan narod. Ili kada sam govorio o LGBT populaciji, onda je bilo verovatno odmah čitano kao da sam ja protiv porodice i opstanka Srbije, jer Srbija ne može da opstane. Ja sam u stvari govorio o tome da ne možemo tražiti od žena da rađaju i istovremeno ih bijemo kod kuće. Naravno. Mislim, samo sam tražio logiku. I da, kod tog zločina ja sam u stvari rekao, u redu je, nemojte vi priznati da je genocid, ali nađite mu neko drugo ime. Ne može da bude običan zločin. Ne može da bude tako organizovan i da ga vi zovete običnim zločinom. Katastrofa. Hvala vam najlepše, profesor. Ili imate nešto da dodate? Mislim da sam sve rekao. Hvala vam još jednom na razgovoru. I vama hvala na pozivu, baš mi je bilo prijatno. Hvala vam. A vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji i vidimo se drugom prilikom. Doviđenja.